Iako na ovo imanje niko nije kročio 50 godina, Miloš je smatrao da od ruševina treba sačuvati čatmaru u kojoj su stasale 3 generacije njegove porodice, a u tome mu pomažu volonteri iz celog sveta. Preko 30-40 ljudi je bilo tu do sada i oni u principu pomažu u svim radovima koje ovde radimo. Znači što ja radim, rade i oni, šta ja jedem, jedu i oni i to je to. Znači lepo se družimo i radimo, što se kaže. Krov je obnovljen, zidovi okrečeni i iznova malterisani blatom i slamom. Kreveti su od slamarice, punjeni kukuruzom i svaka od prostorija u kući čuva uspomenu na prošla vremena. A o tradicionalnoj gradnji i srpskoj istoriji trenutno uče volonteri iz Nemačke i Francuske. I like the way of life, it's alternative. Sviđa mi se stil života ovde, alternativan je i drugačiji. Svaki dan učim nešto novo o farbanju, gradnji i načinu života, tako da je uvek zabavno. So it's always very interesting, yeah. The project looked very interesting for me because Projekat mi je jako zanimljiv zato što želim da naučim kako se nekad gradilo. Trenutno popravljam ova vrata i farbam ih kako bi izgledala bolje, ali zadržala tradicionalni izgled. U voćnjaku kraj kuće organski uzgaja 300 sadnica dunje i šljive, a cilj mu je da proizvodnjom rakije i sopstvene destilerije izdržava imanje, ali i turistima pruži iskustvo rada u voćnjaku. Dosta njih dolazi i zbog organske bašte, na primjer, jer žele da rade u organskoj bašti i to je jedan trend u svetu, znači da se izbacuje ta hemija, hemikalije, ja tu ništa ne koristim, prvenstveno zbog sebe, zato što ja želim da znam šta uzgajam i šta jedem i šta koristim u rakiji. Zahvaljujući Miloševoj zamisli, ali i volonterima, slike iz Počekovine obišle su ceo svet, pa ne sumnjamo da sa završetkom sređivanja imanja ni turista neće manjkati. Za televiziju Pink, Aleksandra Petrović.